целевое движение. Просто Значи да е ово био први програм кој се каја видео живо. Први програм кој ме затерал да се интересира за компјутери био. Да, може да ги пет. Не, не, што го ту до нечега. Сада е го ту био тако му програм. Као, знаеш, за тази си видео на игрите, али тоа ти е као, не сваќа што се шава. Ne pitam se za istinu, pitam se za stav. Puno ljudi mi je čestitalo rođendan kad mi je bio, pa sam stavio i danas da vidim da ću. Ej, Titora, ja za 6 meseci. Aha, dobro. I prime se. A, svi. Pa da. Uglavnom je čestito isti ljudi. Možemo? Da počnemo. Ja ne znam sada kakva je osnovna zamisa, da li imate nekakvih pitanja ili da ja krenem malo ovako sa istorijatom cele stvari. Ti počneš sa onom što ti kažeš, onda mi... Pa sve mi upravo ja reći. Samo znaš da meni je, ne, okej. Okay. Šta, okej, okay. Ljudi mi sam okrenuo leđe ovdje, ali kad je tamo krenuo? Pa što je? Pa što je? Pa jako zainteresovan za digitalnu tehniku. U stvari, bio sam član radio kluba, bio sam aktivni radio amater u to vreme. Moj pozivni znak je bio Y1 OPC. I to je bila jedina elektronika za koju sam znao, radiotehnika. Digitalna tehnika tada je za mene bila potpuno nepoznata. Dogodila se jedna stvar baš tad, recimo, krajem 60. i početkom 70. godina sa radioamaterstvom, nešto što će se daleko kasnije ponoviti i sa digitalnom tehnikom, nešto što se meni ne dopada. A to je da u početku radioamater je mogao da bude svako koji je umeo da napravi radiostanicu, koji je poznavao elektroniku, koji je umeo da napravi radiostanicu, da je sagradi, da je podesi tako da radi. I da je koristi. I da je koristi. Naravno, on je znao da je koristi. Najlakše je naučiti da se koristi, ali teško je bilo podesiti to sve da radi kako treba. Teško je bilo podesiti antenu da radi kako treba, da ne spali izlazni stepen. Pa, pravili smo mi sami instrumente. I to je išlo nekako. Išlo je dobro. Išlo je dobro dok se nisu setili proizvođači svetski, prvo iz Japana, da proizvode svoje radiostanice ili ih skupo prodaju. Pre toga na bandu su bili samo ljudi koji su znali šta je radiostanica, koji su je svojim rukama napravili. Onog trenutka kad su mogli da plate i da kupe radiostanicu, tog trenutka je puno se promenila situacija na bandu. Umesto ljudi koji su nešto znali, koji su vodili tehničke diskusije, preko radio stanica počeli su da se pojavljaju ljudi koji su imali dovoljno para za kupe radio stanice i onda već znate šta je. Došao je dobar trenutak za bežanje od radio mehanika. Treće što me zainteresovalo bila je digitalna tehnika, ali tada ili nije bilo digitalnih integrisanih kola ili su bile još uvijek jako skupe ili nisu bila dostupna ovdje. U svakom slučaju ovdje niste mogli kupiti početkom 70. godina. I ja sam sve to pravio od tranzistora. Tad su mi trebali, u stvari evo vraćam se još u 60. godine, tada nisu postojali silicijumski tranzistori, nego germanijumski. I prvi tranzistori koje sam ja kupio, tada ih nije bilo u Beogradu, ali bilo ih i u Zagrebu. Ja sam iskoristio, da, zaista, prvo ste mogli u Zagrebu. Kupite, to su tranzistori AT540 i AT541 koje je proizvodila elektronska industrija iz Niša. Ali iz nekog razloga ja nisam kupio u Beogradu, nego sam kupio u Zagrebu. Iskoristio sam jednu školsku ekskurziju da odem, evo dan danas se sećam, to je Frankopanska ulica, tu je bila jedna prodavnica.
prodavnica elektroničarske robe. Još uvijek. Jer još uvijek. To je onaj dole kod onog Benješak restorana. Da. E, pa eto vidite. Znači bilo, to je bio, pošto sam ja tad bio u 7. razredu, to ću vam reći, to je bilo 67. godina. Kad je postojala ta prodavnica i kad sam ja to kupio svoj prvi tranzistor u životu. Eto, to je bio početak, ali meni je nekako uvijek nedostajalo poznavanje elektronike. Da bih pravio elektronska kola. Za digitalnu tehniku imate tu sreću da ne morate da poznate elektroniku. Morate da znate samo neke osnove koje lako možete da naučite za jedno poslijepodne. I ja sam počeo da pravim svoje prva digitalna prekidačka kola sa tranzistorima. Mnogo lakše tranzistor dovesti u nelinearni režim da radi kao digitalno kolo, nego u linearni režim da radi kao recimo pojačivač i tako dalje. Eto, tako sam krenuo. Ja sam, sjećam se dana kad sam izmislio prvi flip-flop, a nisam ni znao da to postoji uopšte. Znači, prvo bistabilno elektronsko kolo sam napravio, a nisam ni znao da postoji. Neću vas sad zamarati sa tim detaljima, evo, preći ću odmah na galaksiju, pošto je to tema. Pošto sam kupio svoj prvi računar u životu, to je bio TRS-80. A zakoni su tada kod nas u sadašnjoj Jugoslaviji bili takvi da nismo smeli da uvezemo robe čija je vrednost prelazila 500 nečega. Ja sad mi smo imali toliko tada devalvacija i denominacije da je više ne znam čega bilo 500, ali 500 nečega je bilo, uglavnom granica, što je otprilike tada bilo vrednosti oko 500 dolara, vjerovatno 500.000 dinara na primjer. Ili 500 dinara ili ne znam ja čega, ali to je bilo u vrednosti oko 500 dolara. A pošto je TRS-80 koštao 1000 dolara sada, čak i nešto malo više, ja sam zamolio neke moje prijatelje iz Amerike da kupe taj kompjuter koji je bio zajedno sa tastaturom, znate, ispod tastature je bila još jedna ploča na kojoj je bio računar sa videostepenom. I tak sa kasetofonom, mislim, ne znam da li verovatno znate da u to vreme nisu postojali ni USB diskovi, ni hard diskovi, ni flash memorije, ni čak ni floppy drive-ovi, bilo ih je naravno, ali nisu bili dostupni nama smrtnicima. Tada su postojali su kasetofoni, mi smo programe snimali na kasete. Ja sam te prijatelje zamolio, pošto je to koštalo sve 1000 dolara, da to lepo razvoje u dva dela i da mi pošalju u dva paketa. I tako je prvi moj TRS-80, prvi kompjuter koji sam imao, stigao je u dva paketa, u dva dela. A između je bio jedan trakasti kabel koji nije išao na konektor, nego sam im rekao da preseku to makazama i oni nikako nisu mogli da veruju da jednu tako novu i skupu stvar treba da seku makazama, ali to je tako išlo, poput sam ja to zalemio žicama, naravno. I to je proradio. Samo stvari, istorija galaksije počinje jednim mojim letovanjem 1983. godine. Pre toga sam već napravio nekoliko računara. Prvo sam klonirao taj TRS-80. Napravio sam, pošto oni su to napravili sa 70 i nešto čipova, ja sam uspio sa 50, ispod 50 čipova, možda je bilo 49, recimo, ako se dobro sećam. Znači, uspio sam da minimizujem taj hardware, da ga napravim ekonomičnije nego što su oni to uradili. Ali sam se pitao koliko još dalje može da se ide u toj minimizaciji hardvera. Pronašao sam na jednom letovanju 1983. godine u Crnoj Gori. Poneo sam sa sobom, pošto meni su ta letovanja mnogo dostupne. Ja nisam išao na godišnji odmor, ja ne znam, vjerovatno nije to bio poslednji godišnji odmor u životu 83. godine. Posle toga i ne želim uopšte više da koristim godišnji odmor, je samo mnogo dostupno, nema šta da se radi. A da ponesem jedan laptop pa tamo u sobi da radim, to mogu i kod kuće. Ja sam tada, naravno nisam mogao da ponesem nikakve računare sa sobom, ali ja sam tako tek sveže oženjen, pa je red bio, tako očekivalo se od mene da krenem na more. Ja sam krenuo i ponesao sam sa sebe onako nasumično nešto literature. Od tih knjižica koje sam poneo, to su bile tanke neke knjižice, neka je bila o mikroprocesoru RCA TDP-1802. Ne znam da li nekome od vas znači nešto, pa i našu vojsku.
CMOS mikroprocesor, ali je to bio toliko primitivan mikroprocesor, tako jednostavan da ja sad ne znam koliko ćete me razumeti kad vam kažem da on nije imao čak i set point. Vi ste sabrutine zvali tako što niste mogli da pozovete sabrutinu, niste imali set point, niste mogli da gurate na set podatke, ništa, nego imao je 8 programskih brojača, 8 program countera, i jedan trobitni P registar, i tim P registrom vi adresirate, u stvari, ne, nije 8 program countera, izvinite, 8 akumulatora je imao. A P registar, taj trobitni, je definisao koji od tih 8 akumulatora služi kao programski brojač. Verujem da će neko moći i da ne pravi. Tako da vi kad pozivate sabrutinu, vi pozivate tako što uvećate P registar. Kad pređete na drugi programski brojač, upravo se pamti adresa sa koje ste otišli na sabrutinu. Ako završite tu sabrutinu, vi onda kažete dekrement taj P registar, onda se on vrati, onda je programski brojač ovaj prethodni akumulator. Tako da, izuzetno primitivan procesor. Mislim, ja sad što sam rekao, samo što ne radi na pedale. Ali je imao jednu dobru stranu, pošto je bio tako primitivan, tako jednostavan, bilo je lako napraviti, bio je, recimo, to je preteča današnjih RISC procesora, bilo je vrlo lako napraviti interfejs takav da on generiše video signal. To kod komplikovanih procesora malo teže. Ali on je mogao lepo da pomaže u generisanju video signala, jer sam video taj predlog i u toj knjižici za taj CDP1802 i rekao sam, dobro, kad može CDP1802, zašto ne može Z80? Našao sam najprimitivniji registar koji postoji u Z80, ili refresh registar, to je registar koji se posle svake instrukcije uvećava i to je sve. I on pošalje tu svoju adresu da bi refreshovao dinamičku memoriju. Pošalje tu adresu na adresni bazi. To je divno, tako ono što je meni trebalo. Kao brojač u video jedinici, pošto je najkomplikovanije na sadašnjim računarima bilo napraviti video jedinici, sve ostalo ste imali rešeno. Imate mikroprocesor, imate ROM, imate RAM, imate oscilator, samo vam treba video jedinica. To je jedino bilo komplikovano. To je otpadalo možda 85 ili 90% hardvera u svakom od tih tadašnjih računara, i u Spectrumu, i u Commodore, i u Amstradu. Najviše je otpadalo na video jedinicu. Ja sam rekao, je fino, iskoristit ću taj refresh registar, to mi je fino lepo odgovaralo. Pokušat ću da napravim video jedinicu i to je uspelo. I to je relativno brzo uspelo, za 2-3 dana to je proradilo i to je fino radilo. I onda sam joj rekao, čekaj, pošto već to može tako lepo jednostavno se napravi, ima bez mnogo komponenta, ali ja to onako da napišem neke kao samo gradnje, to što sam ne pezim. Da li se bez nekih pretenzija i bez nekih previsokih ciljeva. Prva ideja mi je bila sam zagrebački častopis, jer s njima sam već sarađivao, nešto sam objavljivao. Međutim, zadnje 2-3 teksta koje sam poslao nisu objavili, ne znam zašto. Ne znam pojma, pa sam rekao, pa dobro, možda neće onda mi ostati da objave ovu samogradnju, ajde, ja ću onda to da ponudim. Koga ima kod nas, nema kod nas nikakvog častopisa ovdje, mislim, u Beogradu koji se bavi time. Samogradnjama, ali kažem, ajde, najbliže tome je Galaksija. I odem u Galaksiju, tadašnji časopis Galaksija, upoznam glavnog urednika Jovane Gaseka, i kažem u svoju ideju da to objavimo u Galaksiji, mada kažem opet, Galaksija kao časopis nikad se nije bavila time, objavljivanje takvih samogradnja. I ova kaže, fino, kaže, znaš, ne može to u Galaksiji da ide, kao nije Galaksija takav časopis, ali mi sada spremamo prvi broj specijalnog izdanja časopisa Galaksija, a zove se Računari u vašoj kući, da se tako zvala. Da je to specijalno izdanje. Treba da izađe prvi broj za novu 84. godinu 1. januara, pa ćemo mi tu da ubacimo, to priprema Dejan Risanović, koga ćeš ti poznati, ali mi ćemo tu, zaista sad sam upoznao Dejan Risanovića, on je sam pripremao taj prvi broj, ja sam dobio 15 strana na broju za pripremim u samogradnju i to sam radio i tako je to krenulo. 3 puta je bio štampan taj broj, interesovanje je bilo tako veliko, da je na kraju 100.000 primjera kad bilo što je sam moglo bilo, kada je isprava je bilo planirano 15.000 primjera, kada je na kraju još 2 puta doštampan do 100.000 primjera.
se onda da se taj prvi broj računara ovako kao nekakav rarite. Čuvaju se i ono koji igri imaju pokušavanje da ga ne izgubi, da ga nije ništa. Šta je još bilo zanimljivo? To što pre nego što je izašao taj prvi broj, mi smo pripremili sve za štampu, Dejan Dejanović i Jovan Regesek i ja sedeli smo i razgovarali smo o tome kako bi moglo da bude interesovanje za taj računar, koliko ljudi će ga napraviti. I onda smo mi tako, kao koliko bi moglo. Ja sam onako bio hrabar pa sam rekao pa možda će napraviti 50 ljudi. A onda sam se istrao i rekao da neće. A Dejan kaže, ma kakvi, kaže, ma napravit će, kaže, par, ja mislim, par 70-80. A Jovan Regesek kaže, ma nemojte se ludi, napravit će bar 10. I onda mi kaže, ma ne. E, a redakcija je dobila posle prvih 2-3 meseca posle izlaska časopisa 8000 pisama ljudi koji su to napravili. To je bio veliki šok. Veliki šok za mene, što sam ja preuzeo programiranje tih EPROM-a sebe, pa sam morao da napravim jedan programator, sad biste mogli da kupite programator, sad se sve pravilo. Sam ja napravio jedan veliki programator u kome je moglo 5 EPROM-a da stane i da se programira odjedno, jer je takvim tempom su stizali i redakcije preuzela da to radi besplatno, naravno, svima koji su bili zainteresovani, da će mi pošalju pravo na EPROM-e, ja to isprogramiram, pa onda oni šalju nazad iz redakcije i tako i to. Fino, mislim, progurao sam celu tu, taj prvi udar tog programiranja EPROM-a. Odziv je bio stvarno fantastičan. Zarada je naravno bila na nuli, ali da ona nije bio cilj. Distribuciju tih komponenta je kasnije preuzela jedna privatna firma sa Iste, i oni su uložili te delove iz Austrije i prodavali su. Tako da je bilo, u stvari, na kraju se nekako sve, zahvaljujući to i dobroj povratnoj sprezi između potrošača, da tako kažem, a da to sa mnog aspekta nisu bili potrošači, ljudi su nekakvi klijenti, ljudi zainteresovani za to, ali uspostavljena je ta povratna sprega između te vrste tržišta i te vrste proizvodnje, mada nikla nije bila prava proizvodnja, pravo smislu reči. Počeli su ljudi da prave programe, krenulo je nekako interesovanje, otvorio se tada i drugi, već je počeo sa radom i drugi časopis, ovde kod nas, to je bio časopis Svet kompjutera, koji svi časopisi su sad već imali svoju rubriku posvećenu samo programima za galaksiju, i to je tako lepo išlo neko vreme, dok naravno sve to nisu poklopili, kompletno to tržište osmobitnih računara nisu poklopili veliki proizvođači svetski. Svega to je bio prvo IBM, a onda već i ostali koji su počeli kompatibilice da prave i kojima je cena dovoljno pala, a performanci su naglo počele da rastu, tako da je cela ta stvar pala u zaborav. Ja sam sad dobio i neki kompleks niže vrednosti, mislio sam eto kako ljudi prave danas lepe računare, ja glup računar napravio. I zaista sam jednog dana tako u jednom lošem trenutku, tako je verovatno svi imamo u životu, sve ono, imao sam nekoliko tih prototipa, ja sam pravio, kaže, bio jedan zeleni, crveni, plavi, žuti, svi su bile lepo upakovani, sve su to bile vrlo lepo urađene kutije. Spremio sam im za slikanje, mi smo to slikali za časopis, tako da je bila šarena slika. Ja sam sve to uhvatio i bacio, primer, kao ništa, to je sad prošlo, to je umrlo, neće mi više. I dugo nisam ništa razmišljao o tome, dok nije pre nekoliko godina pozvao me je, pisao sam tako za časopise dosta projekata, imam preko 50 projekata objavljenih po tim kompjuterskim časopisima i se odnosio na mikrokontrolere i na mikroprocesorske i mikrokontrolerske sklopa. Imaju uslovno sve i to pripada nekakvoj istoriji našeg računarstva. Ja sam rekao, ja nemam nijedan prijatelj. Kako nema, šta si radio, kažem, bacio, pa kaže, ti nisi normalan, pa zašto si bacio? I onda kažem, čekaj, ima neki krš u podrumu koji ne radi, sa koga sam skidao čipove, ajde, kaže, to pod hitno da sposobiš, to moramo da izložim, to ajde, sposobim ja to. I onda su došli, jednom su došli iz tog muzeja tehnike sa kamerama, sa ekipom za snimanje, za dnevnik,
koja je išla u meni uveče, intervju, gde sam ja u sretnog intervjua, naravno, odlučio da pokladim taj prototip muzeja tehnike, bio sam doveden pred sam šepčišta. Ne, mislim, uradio bih to i ovako. Ali, i eto, sad, onda sam tek video nešto što nisam ni primećivao ranije, a to je da su mnogi ljudi bili zainteresovani zaista za to, počeli su da prave razne emulatore galaksije za PC računar i onda sam video da ima tako ljudi koji zaista zanima taj deo istorijata, čak sam davao intervjue za neke austrijske časopise gde postoje časopisi koji su posvećeni samo tim starim računarima koji ne postoje više. Ima dosta tih nostalgičana, tih kompjuterskih nostalgičana koji to vole da čitaju. I sećam se da je bilo u jednom od tih intervjua, pomenuo sam da jedan deo koda softvera koji ima zadatak da generiše sliku, da se jedan deo tog koda izvršava na dva načina. Pokušat ću ukratko sa svim da objasnim. Da bi taj refresh registar radio kao brojač za video jedinicu, vi morate da izvršavate instrukcije fiksne dužine. To su te najprimitivnije instrukcije koje se kod mikroprocesora Z80 izvršavaju u 4 takta. I šta sam ja onda uradio? Trebalo mi je za 32 znaka, za svaki od tih znakova na slici, za horizontalni tracing, trebalo mi je po 4 takta. Ja sam izvršio 32 NOPA. NOP je no operation, to je ono kad mikroprocesor ne radi ništa, ali da to potroši 4 takta. I onda sam rekao, posle toga kad sam došao već do kraja tih 4 kilobajta u kojoj je smešten ceo taj software za galaksiju, sa sve operativnim sistemom, aritmetikom, da ne pričam sve, editorom i basicom kompletnim, vrlo primitivnim basicom, ali basicom koji je radio. Kad sam stigao do kraja, morao sam da počnem da ekonomišem, da optimizujem program tako da zauzim što manje prostora. On se rekao, čekaj da pogledam ovako, tu imam ta 32 NOPA koja moram da imam, nema diskusije, to ne mogu da izmenim nikako, to mi je bačen prostor, da li mogu da ga iskoristim još na neki način? Ja sam uzeo instrukciju, video sam da instrukcija, da, ne instrukcija, nego sam string, tekst, break, ili ovaj tekst ready, više se ne sjećam koji, možda je to bio tekst ready. Vi kad uzmete, to je u ASCII kodu, recimo slovo A je u ASCII kodu 41 heksadecimal. Ta četvorka počinje, to je binarno gledano, to je 0010001. Najviša dva bita su 00. Onda sam pogledao, čekaj, u listi instrukcije od Z80, dva najviša bita je to premeštanje podataka iz registra u registra, iz registra u registra. Ako je 00, 7 i 8 bit, odnosno 6 i 7 bit, 6 i bit 7, onda ova druge dve grupe po 3 bita su source i destination registra. Rekao sam, čekaj da vidim, ako bi on uzeo da izvršava text ready, šta bi, kakav bi bio efekt toga? Vidio sam da je samo premeštanje iz registra u registra, naravno kao i svako od ovih velikih slova, znači on, ako izvršava kao instrukciju slovo R, on će premestiti recimo iz registra B u registar C, pa onda E iz registra D u registar A, i tako dalje. I onda sam rekao, čekaj, ajde, uradit ću program tako da sve registre koje će on uništiti, koje će trešovati za vreme tog izvršavanja te instrukcije, napravit ću program tako da nije važan nikom sadržaj posle toga, ali sam iskoristio jedan deo koda tih 5 bajtova, nikakvih, tih 5 bajtova, iskoristit ću dva puta. To će biti i tekst ready, a bit će i taj deo koda koji se izvršava za vreme te video rutine, i, jer to load iz registra u registar isto traje 4 takta kao i not. Ja sam to u nekoliko rečenica objasnio u tom časopisu i ja ne mogu da opišem koliko sam ja dobio odgovora od ljudi koji su čitali taj časopis i koji su bili ovako
da ne budem neskroman, ali da je to učavljeni time, i većina njih mi je rekla da je to jedini slučaj za koji znaju da se jedan kod izvršava na dva načina u programu i da niko nikada još ne uspeo tako nešto da napravi. A ovde imam pored toga, još sam posle uspeo u to, uglavnom sva ta 32 nota sam iskoristio za neki drugi način, stavio sam neke floating point konstante još koje su mi trebale, ne sećam se više šta još. Još neke stvari su bile, uglavnom od tih 32, velika većina, ako ne, sve je bilo i iskorišćeno na neki drugi način. Znači to je bio kod koji se koristi na dva načina. I to je ono što je bilo zanimljivo. Ja sam opet dosta kasnije, već kad sam dobio ovo malu single chip galaksiju na jednom čipu, ljudi su mi pokazali tamo u Petnici neke sajtove još koji su se ticali opet tog računara, opet ljudi koji su bili i koji su pravili emulatore, i tu sam našao u jednoj mailing listi link na sajt čoveka koji je diplomirao, Slovenac je inače, ne mogu sad sveti imena, koji je na fakultetu diplomirao na analizi programa donacije, na analizi tog softvera. Znači samo na tom kako da kažem, hakerisanju o galaksijnom softveru, što je za mene bilo zaista čudno. I on je isto tako bio kapiran time da se jedan kod izvršava na dva načina. I još nekim trikovima, recimo skokovi u pola instrukcije, recimo toga sam imao na početku velikog broja tih instrukcija, opet da bih uštedeo prostor, sve je bilo podređeno, pošto je prostor u EPROM-u tada bio skup, jedan bajt je bio skup. Sam im mogao da se raširim toliko da kupim dva puta skuplji EPROM, koji je imao dva puta više prostora, da sam mogao i to da uradim, ali možda i tada na početku samo nije ni bilo, mi se kasnije tek pojavili, ovaj je bio 2732, koji je imao 4 kilobajta. Tako da sam se služio raznim trikovima kako da što više toga smestim u ta 4 kilobajta. Jedan od tih trikova isto je bio, ako imam sve vrlo slične subrutine, pa jedna treba nešto da uradi na jedan način, a druga da uradi to na sličan način, onda to uradite tako što neki flag postavite na početku i u zavisnosti od tog flaga ta subrutina radi nešto i onda u zavisnosti od tog flaga napravi neku malu varijaciju, neko malo grananje, pa se posle ponovo vrati i radi dalje. Mislim, takvih ima subrutina dosta. Ono što sam uradio tu, to je da je na početku bio, prva instrukcija je bila uvek poništi stanje registra A, jer registar A mi je bio taj flag, da li nešto uraditi ili ne uraditi, ili na koji način uraditi u tom subrutini. A to se radilo, pošto nije bila clear instrukcija, bila je exclusive OR, XOR. A, to je kad uradi tu instrukciju, to je posle toga se očisti bio taj registar A, posle toga je njegovo stanje uvek nula. Pošto sam sa sobom kad se XOR-uje, onda su svi bitovi nula. Ta instrukcija zauzimala recimo 1 bajt. Ja sam počinjao većinu tih subrutina tom instrukcijom, a ako počnete 1 bajt ranije sa instrukcijom koja je bio prvi bajt od tog opkoda koji je recimo load akumulator, staviti u akumulator neku vrednost, a ta XOR A, sad ne znam koliko možete da me pratite, ta XOR-a se kodirala kao 9F heksadecimal. I ako uskočite na to XOR-a, on će očistiti i krenut će sa akumulatorom koji je jednak nuli. A ako uskočite samo 1 bajt ranije, to će biti load akumulator sa 9F. Instrukcije mogu da napravim. Tako da, sećam se, ja sam potpuno pozabaravljao recimo te stvari. To je meni tada bilo potpuno normalno jer o programiranju nisam znao mnogo i ja sam podrazumevao da se to tako radi. Ne radi se tako, I znam da to sada zbunjuje puno ljude i vidim da su ljudi u komentarima to prihvatili kao nekakvu egzotiku, kao nekakvo programersko izživljavanje ili ne znam, ali u svakom slučaju svi su priznali da je to bilo efikasno i da je zaista optimizovan kod do maksimuma i da i radi, ali da uzima malo nešto to. Tako da sve ovo sada što se događa sa svim ovim emulatorima, ima ih nekoliko već na netu, sa ljudima koji su zainteresovani, sad zamislite neko je zainteresovan posle 30 godina da analizira nešto što su oni nekad radili i to, i
i u to utroši zaista mnogo vremena i truda i sam se žalio, mislim da je to đavolski težak posao, neki toliko čvrsto optimizovan program zakovati, razumeti pre svega kako radi i obrazumno to što možda nije lako, ali ja to prihvatim kao neki drugi život od računara i polako se oporavljamo od ovog kompleksa, mi želimo. Da. Eto, to je bilo onako najkraće što sam mogao da vam kažem, ali recite sad ako vas nešto zanima, volao bih da čujem ili vaše mišljenje ili neslaganja. Da? Reci se to, znači, da je ovaj kontroler bio toliko jednostavan da možda tera video... Jes, no, da. Kako? Znate šta? Pao signal kako ide, praktično on ima komponentu za crno-belu da bi bio kompatibilan sa crno-belim lejzerima i još na to na stojnije komponente za boje. Sad su bili samo crno-belu. Držimo što je crno-belu, ja. A, i praktično to se koristi, znači ako isputavaš jedinice na antenski kabel, ovo će to zvati kao belu, kao crnu i obrnu, kao crnu. Da, visokologički nivo je bela, visokologički nivo je crna. I vi onda imate taj video signal je u stvari vrlo primitivan, vrlo repetitivan. Ali vi ne možete mikroprocesorom da ga simulirate, jer tadašnji mikroprocesori su bili vrlo spori. Zato, nego ste morali nekim hardverom, znači stavite neki brojač koji će iz video memorije da proziva jedan po jedan bajt, pa da šalje kroz karakter generator, sve to bilo dosta komplikovano. Da bi imali taj horizontalni brojač, pa sam onda morali da imate brojač linije u jednom tekstu, da onda brojač linije teksta na celom ekranu, onda se znači horizontalni brojač za slova, pa vertikalni brojač za linije unutar jednog reda teksta, pa vertikalni brojač za linije teksta na celoj stranici, pa još onda one brojače za pauze između, pa brojače za pauze između slova, pa onda još brojače za horizontalni i vertikalni sink, pa za one tu oko između sinka i aktivno dela sliki, sve to jako komplikovan hardware i nije čudo da je trebalo toliko čipova. Međutim, kod tih primitivnih procesora, njihov rad je bio tako, pošto su oni jednostavni, taj rad je bio vrlo uniforman, vrlo je bio vezan za takt. I vi ste mogli te njihove registre da iskoristite, znate, kod Z80 recimo neke instrukcije se izvršavaju sa 4 takta, neke sa 6, neke sa 7, 8, pa neke čak sa 32 takta, 23 takta, sveća se ono exchange HL sa vrhovstvek po interesu, za to je trebalo 23 takta oscilata. Takav mikroprocesor teško možete da iskoristite. Ali srećom našao se jedan primitivan registar, to je taj najveći registar koji stvarno radi jedno isto i onda to iskoristite za brojač. Eto to. A onda kad iskoristite to za horizontalni brojač, vertikalni već je suviše spor impuls i vi onda one pauze iskoristite sa nekim fiksnim instrukcijama, ali opet moraju da budu fiksne instrukcije, ubacite te pauze i te pauze iskoristite za to da uvećate neke druge registre, sad već možete softverski da uvećavate te vertikalne registre jer oni su već spori. To već 15.625 Hz, to je već dovoljno sporo da mikroprocesor može da vrati takav takav. Ali onaj dot clock, on je bio već po nekoliko megaherca i to mikroprocesor ne može da vrati. Nije imao snage bar tadašnje mikroprocesor. Zato kažem da ti primitivni mikroprocesori, oni su radili uvek neke uniforme, uvek te dosadne taktove koji su uvek ponavljali, to se mogli da iskoristite za generisanje. Inače, taj mikroprocesor CDP1802 on je bio, tako je bio, kako da kažem, jednostavan, koliko je bio pojednostavljen, opet upotrebim tu reč primitivan, ali kad kažem primitivan, ne mislim u negativu, kažem jednostavan.